Veliki pozdrav, poštovani gledalci, pratite peto ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Ovih dana imali smo zahlađenje koje je prijelo u svakom slučaju posle onog tropskog talasa, ali polako nam se tropske temperature vraćaju. Nije baš tako vruće kao što, mada onaj ko boravi na polju, verovatno govori suprotno. Trenutna temperatura 32-33 stepena, kažu meteorolozi da nas novi talas, onako pravi letnji očekuje i u dane vikenda i sledeće nedelje. Danas u Hronici, osim aktuelnostima koje obeležavaju današnji dan, gde rekapituliramo nedelju za nama, najavljujemo neka važna dešavanja za narednu nedelju. Ono što će sa sigurnoću između ostalog obeležiti sledeću nedelju je poseta ministarke Zorane Mihajlović i možete reći Pirotskom okrugu. U delegaciji je i Emanuel Žiofrešev, delegacija Evropske unije u Srbiji, sa načelnicom okruga, predsjednicima opštine okruga i gradonačelnikom. Obilazi se radovine izgradnje glavne merno-regulacijalne stanice interkonekcije Srbije-Bugarska, deonice kroz Srbiju Niš-Dimitrovgrad. Bićemo na licu mesta da sve to zabeležimo. A današnji dan obeležilo je posljednje zasedanje lokalnog parlamenta pred letnju pauzu. Imamo izveštaj sa današnje sednice. Najavit ćemo i može se reći obustavu saobraćaja u Jevrejskoj ulici, imajući u vidu da od 18. jula počinju radovi na rekonstrukciji trotoara u ovoj ulici. Pričamo i o Dobrom dolu, o jednoj lepoj inicijativi meštana i Saveta mesne zajednice na obnovi crkve i zvonika u porti ovog hrama. Čućete još neke važne servisne informacije, ali govorimo i o festivalu Bistre reke koji je počeo u selu Temske, još neka kulturno dešavanje ćemo najaviti, humanitarnu akciju u nedelju, mnogo razloga da ostanete uz nas. Danas održana posljednja sednica lokalnog parlamenta pre letnje pauze. Savet mesne zajednice i meštani Dobrog dola obnavljaju seosku crkvu i zvonik. Otvoren festival Bistre reke u selu Temska. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku današnje hronike informacije vezane za događaj koji je najavljen za 18. jul, potpredsjednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović-Bičić je u ponedjeljak radove na izgradnji glavne merno-regulacione stanice interkonekcije Srbije-Bugarska, deonice kroz Srbiju, Niš-Dimitrovgrad. Mihajlovićeva će sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofreom, obići radove i razgovarati sa izvođačem radova, nadzorom i predstavnicima lokalne samouprave. Više o ovom događaju u ponedeljak. Danas je zasedao lokalni parlament, doneto je nekoliko značajnih odluka i ovo je posljednje zasedanje lokalnog parlamenta pre letnje pauze. Peta sednica Skupštine grada Pirot u ovoj godini završena u rekordnom roku posle nešto više od 60 minuta. Kratka polemika vodila se samo oko prve tačke dnevnog reda. Posle obrazloženja gradonačelnika Vasića, odbornici su usvojili predlog gradskog veća i doneli odluku o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Pirot centar. Ovaj plan je mnogo bitan i važan, zato je i ova tačka dnevnog reda sa prethodne sednice pomerena za 15 dana za danas, zato što je bilo nekih neslaganja u primedbama i u saglasnosti obrađivača i komisije i prosto se želelo da se sve to detaljnije uradi, opet preispita i donete su znači sada ove izmene i dopune i vrlo je važno za
razvoj našeg grada, za taj urbanistički razvoj i kada se grade objekti, bilo da su porodične kuće ili stambene zgrade, vi uvek morate da razmišljate da imate prostor, zelenilo, da postojeća infrastruktura, mislim na vodovodnu, kanalizacionu mrežu, može sve to da proprati. Usvojena je odluka o izradi plana detaljne regulacije manastir Sukovo, kao i odluka o izmenama i dopunama odluke o naknadama za korišćenje javnih površina, koja je značajna zbog budućeg funkcionisanja kupališta u Senjaku. Doneta je odluka i javnim parkiralištima, po koje će parkiralište u dvorištu stambenih zgrada, pre svega u naselju Češalj i u centru grada u periodu od 7 do 14 sati biti uz naknadu dostupna svim vozačima, ne samo stanarima zgrada. Odbornici su dali saglasnost na aneks ugovora o javno-privatnom partnerstvu za zamenu kotlova na lož ulje kotlovima na biomasu 4 pirotske škole. Usvojen je predlog veća da se za saniranje dugovanja i dalje normalno funkcionisanje apotekarske ustanove Pirot izabere model dugoročnog zakupa. I upravo se i gradska uprava Pirot i apotekarska uprava Pirot opredelila da se poslovni prostor apotekarske ustanove da u zakup, vidit ćemo ko će biti ponuđač, kakvi će se ugovori sklapati, ali to jeste rešenje da opstane apotekarska ustanova Pirot, a ujedno da radnici koji su zaposleni ne izgube svoje radne mesta. Posle ostavke Katarine Tančić na mesto zamenice predsednice Skupštine grada, odbornici su tajnim glasanjem izabrali novu. To će u narednom periodu biti Emilija Popović. Trudiću se i daću maksimum od sebe da opravdam poverenje koje sam dobila, da istim intenzitetom, možda i još više, dam svoj doprinos u radu Skupštine i u razvoju grada i ostalim životnim oblastima. Biće mi zadovoljstvo da budem saradnica predsednici Skupštine grada, koja, vidite, već sve vreme od konstituisanja saziva ove Skupštine, sednice Skupštine grada vodi zaista uspešno, jednim mirnim tonom, u jako dobroj atmosferi, tako da se nadam da ćemo i nadalje, svi mi koji sedimo ovde, zajedno svojim konstruktivnim idejama dolaziti do najboljih rešenja za razvoj našeg grada. Odbornici su danas na letnjoj pauzi. Naredno zasedanje lokalnog parlamenta najavljeno je za kraj septembra. Građevinska sezona je u punom jeku, radi se na nekoliko lokacija i u gradu i u selima, a u ponedjeljak 18. jula počinju zvanično radovi na rekonstrukciji trotoara u Jevrejskoj ulici. U prvoj fazi izvodit će se grubi radovi, te je potrebno zbog bezbednosti i efikasnosti posla da stanari i ostali korisnici parking prostora uklone parkirana vozila sa kolovoza i trotoara kako bi se ova faza okončala u što kraćem roku. Saobraćaj će nekoliko dana biti u potpunosti obustavljen, a posle toga će se odvijati prema privremenom režimu koji je podrazumeva na izmenično usmeravanje vozila i pešaka na levu, odnosno desnu stranu ulice. Naravno, pratit ćemo i ove radove, veoma značajni su. A crkva u Dobrom Dolu stara je skoro dva veka. Savet mesne zajednice i meštani ovog sela pokrenuli su jednu lepu akciju obnove crkve i zvonika u porti ovog hrana. Crkva Svetog Jovana Krstitelja u selu Dobri Dol sagrađena je u periodu između 1826. i 1840. godine. Savet mesne zajednice i meštani pokrenuli su inicijativu za obnovu ovog hrama, baš kao što su pre nekoliko godina obnovili manastir sa konakom na ulazu u selo. Još malo dva veka, znači, kako je izgrađena i traži rekonstrukciju. I nadamo se, evo, pisali smo, imamo projekat, predračun radova i ostalo, dali smo to i Dušanu, namjesniku, kako za ne znam, da odradimo. I ove godine smo mu dali i prethodne godine, ali eto, nikako da se odvoje sredstva da se odradi. Dobrodolci već prikupljaju dobrotvorne priloge, ali će im za rekonstrukciju hrama biti neophodna pomoć grada Pirota i crkvene opštine. Pre crkve podhitno treba obnoviti i zvonik, jer postoji velika opasnost da se uruši. Potrebna nam je hitna rekonstrukcija zvonika, pošto, evo, možda se i vidi, jedan stub nije u dobrom stanju, malo se istreslo, a šteta bi bilo za ta zvona, jel to zvono da propadne, da padne, da se polomi. Jer velika je vrednost tog zvona.
Priroda je bila blagodarna prema dobrodolcima, sa ponosom ističu da je njihovo selo jedno od najlepših u okrugu i da je idealno za seoski turizam. Imaju reku, prelep vodopad je praktično u samom centru sela, Popović Ivir je idealan za kupanje i rekreaciju, imaju ostatke stare tvrđave na domak sela. Pokušavaju da obnove što više starih kuća, a od prošle godine su i pravo malo filmsko selo. Trenutno su u Dobrom dolu snima serija Pasjača. Poznato je njihovo gostoprinstvo, pa dobrodolci pozivaju sve zainteresovane da ovog leta posete njihovo selo. Stižu nam nove informacije iz Job Info centra, vezane su za novi javni poziv za obuku na radnom mestu za CNC operatera. U okviru projekta Znanjem do posla objavljen je ovaj javni poziv, a u kompaniji Alatnica Krstić troje mladih imaće priliku da na temeljan način teorijski i praktično tokom 5 meseci se upozna sa ovim zanimanjem. Tokom trajanja obuke polaznici će primati novčanu naknadu, a najbolje i priliku za zaposlenje. Pravo učešće imaju nezaposleni starosti od 18 do 30 godina ili nezaposlene lice iz kategorije teže zapošljivih, bez obzira na godine starosti. Zainteresovani mogu da se prijave lično u Job Info centru putem maila jobinfocentar@gmail.com. Više informacije mogu da nađu i na portalu www.pirot.jobinfo.rs, a prijave su, tačnije rok za prijavu je 15. avgust. Naredne minute posvećujemo filmskim stvaraocima, posvećujemo Temskoj i festivalu koji se upravo u ovom selu organizuje. Naime, Međunarodni festival studentskog dokumentarnog filma pod nazivom Bistre reke počeo je zvanično sinoć u selu Temska, održava se po drugi put, a svečano je otvoren. Bili smo naravno na otvaranju. Festival organizuje Fakultet dramskih umetnosti uz podršku Ministarstva kulture i informisanja i grada Pirota, a sve ovo trajeće do nedelje 17. jula. Ponovo radi bioskop u jednom staroplaninskom selu, ali samo tokom trajanja festivala studentskog dokumentarnog filma koji organizuje Fakultet dramskih umetnosti Beogradskog univerziteta, zahvaljujući kojem je i zaživela ideja da se on na ovaj način obnovi. To je prikazano i u filmu pod nazivom Kako je film ponovo postao čudo, kojim je otvoren drugi međunarodni festival Bistre reke u selu Temska. Umesto stolica, bale sena. Prozorska okna sale zamračena su trskom, a zvono označava početak projekcije. Kroz objektive, mladi stvaraoci iz Argentine, Amerike, Italije, Kube, Turske i mnogih drugih zemalja vode publiku na put oko sveta. Glavna tema je ekologija. Sa velikom radošću ulazimo u ovaj novi festival sa više od 40 filmova koje će moći da se vide i sa jednom novom energijom i novom željom da ovo uspe i da zaživi. I ono što je posebno drago nama sa Fakulteta dramskih umetnosti, što vidimo da su meštani Temske prihvatili i festival i nas. Možete da vidite po ovom okruženju, ovde je bila jedna šikara velika koja je sada potpuno raščišćena i meštani se pripremaju da ovde naprave jedan trg. Saradnja grada Pirota i Fakulteta dramskih umetnosti uspostavljena je prošle godine. Do sada je realizovano nekoliko zajedničkih manifestacija. Pored ovog, organizovani su i festivali studentskih teatara i kulturnih centara. Mi imamo, što se grada Pirota tiče, ozbiljne namere sa Fakultetom dramskih umetnosti, ali i ozbiljne namere sa ovim festivalom ovde, da on pre svega bude tradicionalni, a sa druge strane da razvijamo druge programe, da tu uključimo naš dom kulture, našu gimnaziju, udruženja građana, Fakultet dramskih umetnosti i možda i druge fakultete. Zapravo, ova saradnja dokazuje da je moguće razvijati kulturu na ovaj način i taj manifestacioni turizam o kome mi toliko pričamo se zapravo materializuje na ovakav način. Ja sam zaista srećan što smo opet ovde u našoj Temskoj. Temska je izabrana kao centar u kojem su počele da se sprovode ekološke misli kroz borbe za očuvanje reka. Prepoznali su ljudi naše borbe oko spašavanja svih reka, potoka i potočića, tako da ja još jednom se zahvaljujem svim ljudima. Ja bih želeo ovaj festival da se proširi na teritoriji svih mesnih zajednica koje su učestvovali u odbrani reka. To je događaj koji osvežava samu atmosferu, samu sredinu.
U Temsku, na festival, vratili su se mnogi koji su učestvovali prošle godine. Bilo je jako divno, mogli smo da pokažemo svoje znanje, stečeno na fakultetu. Ja sam u sektoru zvuka i zadužena sam za cijelu tehničku realizaciju zvuka. Druženje je odlično i sam festival je odličan, izbor filmova je odličan. Žiri će imati težak zadatak da iz izbora filmova nagradi najbolje. Filmovi u selekciju su super i jedva sad čekam da ih još jednom pogledam na velikom platnu. A prošle godine nisam bila, bio je samo moj film, tako da evo, ove godine trebala sam još jednom doći da pogledam, da doživim to iskustvo Temske festivala. Ove godine biće prikazano 46 filmskih ostvarenja u dve takmičarske selekcije, studentskoj i profesionalnoj i trećoj revijalnoj. Predviđeni su i prateći programi. Imamo vrlo interesantan prateći program naših ljudi, dijaspore, ljudi iz Amerike koji se bave dokumentarnim filmom, koji su poslali svoje filmove. Imamo prateći program u kome će biti prikazani filmovi Janka Baljka, Marka Grbe i Gordana Matića. Nekoliko interesantnih radionica, svakoga dana razgovor sa mladim autorima, bit će priče o upotrebi arhiva i arhivskog materijala u filmu, bit će radionica reportažne fotografije. Na projekcije koje počinju u 17 sati i radionice mogu da dođu svi zainteresovani, jer programi nisu namenjeni samo profesionalcima, već i ljubiteljima sedme umetnosti. Festival traje do nedelje, kada će biti dodeljene nagrade najboljim autorima. Gotovo svakodnevno imamo programe u okviru ovogodišnje manifestacije Pirotsko kulturno leto. Sinoć na trgu jedno lepo veče posvećeno lepoj reči, posvećeno umetnosti, glumci govore poeziju, sve ovo u organizaciji Narodnog pozorišta Pirot. Da pogledamo. Da li ti znaš uopšte šta je to ljubav? Pa to znači imati u grudima orla, stešnjenog kao u krletki, orla koji maše krilima i hteo bi da leti. Glumci Pirotskog narodnog pozorišta kazivali su stihove pesama poznatih autora. Veče poezije organizovala je ova ustanova kao jedan od programa Pirotskog kulturnog leta. Mi smo se uključili u okviru Pirotskog leta da i Narodno pozorište izađe sa nekim svojim programima. Naši građani su imali i posetioci da vide našu predstavu Nemam da platim, neću da platim u sali, a evo sada večeras smo izabrali da izađemo eto malo na ovaj lepi trg. Naime, glumci nije samo ono što glume u svojim predstavama i ono što im je po zadatku, oni i vole da govore poeziju, tako da smo mi napravili jedan fini izbor. U izboru su bile pesme Ljubivoja Rašumovića, Jesenjina, Kundere, Vere Cvetanović, Vaska Pope i drugih. Ti svuda ideš sa mojom slikom. Ja sam tvoj dom i tvoja cesta. U tvom je srcu mene toliko da tu za druge nema mesta. Pozorišnu salu i scenu devetoro glumaca Pirotskog pozorišta zamenilo je improvizovanom binom u centru grada. Nisam prvi put zamenila podlogu. Glumac je glumac i na ulici i na sceni. Što se nas tiče, nama je sasvim svejedno da li igrali ovde ili igrali na sceni. Naravno da je ovde nekako intimnije, bliže. Publika u sali je u mraku, ovde se vidimo, tako da je drugi osjećaj. Prijatne osjećaje glumci su probudili kod publike koja se okupila da ih čuje. A šta je ono što vas još očekuje, bar u narednih desetak dana u okviru Pirotskog leta? Naime, Dom kulture organizuje nekoliko interesantnih programa. Grupa Van Gogh nastupit će u Pirotu. Sećate se, prvi termin otkazan, ali imamo definitivno novi termin koncerta, 24. jul. Koncert je na maloj sceni i tako će, da kažemo, sada i svečano biti otvorena scena, mada ovih dana se zaista mnogo programa tu organizuje. U 21 sati koncert, cene ulaznice se nisu menjale, tačnije ulaznica košta 800 dinara. Oni koji su već kupili karte, one su validne, važe za novi termin održavanja koncerta. Do kraja jula biće i nekoliko programa za decu, dečija lutkarska predstava Vreme za bajku 27. Od 19.30, dan kasnije, isto vreme, na istom mestu, mjuzikal za decu, Mašta šumske pitalice.
Još jedan lep koncert 1. avgusta na istoj sceni, koncert Saše Kovačevića, karte u pretprodaji od 25. jula po ceni od 800 dinara, na dan koncerta cena ulaznice biće 1000 dinara, a u slučaju lošeg vremena, nadamo se da toga neće biti, programi će biti pomereni i organizovani u sali Doma kulture. U selu Dojkinci gotovo svakog vikenda nešto interesantno i minulog vikenda nekoliko programa koji su vezani za umetnost, a filmski stvaralac Vladimir Manić obeležava 25 godina rada i sve će se to dešavati u selu Dojkinci u Domu kulture. Premijerno će biti prikazan najnoviji Manićev dokumentarni film pod nazivom Darovi netaknute prirode. Projekcija je sutra u 20 sati, a u filmu su prikazane sve vrednosti ovog sela, ali i Stare planine, koja je centralna tema svih Manićevih filmova. Ukoliko ste ljubitelji slikarstva, još jedna lepa izložba biće otvorena 19. jula u Gradskoj galeriji, izložba slika i crteža Maje Vukine Bogović. Otvaranje je u 19.30, inače autorka je do sada imala desetak samostalnih izložbi u nekoliko zemalja, učesnica je brojnih grupnih izložbi. Ukoliko propustite otvaranje, ova postavka biće vam dostupna u narednih 15. dana od dana otvaranja. Izostala je u posljednje dve godine manifestacija Pozijada, ali eto, opet je, da kažemo, negde aktuelna. Pozijada ove godine 6. avgusta na trgu ispred Doma kulture, organizator udruženje građana Roditelj Pirot. Roditelji mogu svoju FBB za učešće da prijave od 15. do 30. jula, mogu učestvovati bebe koje nisu prohodale. Prijavljivanje je putem Facebook profila Udruženje Roditelj Pirot, to su i kontakt telefoni 062-765-623, 065-456-1836. Ukoliko propustite ili sam prebrzo čitala, možete u našem servisu da vidite ponovo ove kontakt telefone. Potrebno je dostaviti ime, prezime bebe, ime majke ili oca, uzrast deteta, kontakt telefon roditelja, a Pozijada neće biti takmičarskog karaktera. Svaka beba koja učestvuje dobit će poklon. Biće organizovane i interaktivne radionice iz oblasti dojenja, online savjetovalište za dojenje, a Pozijada se organizuje u sklopu obeležavanja Svetskog dana dojenja, u sklopu lokalnog plana akcije za decu Pirota, kroz projekat Mame koje imaju podršku duže doje Pozijada 2022. Da, svi ljubitelji Crvene zvezde sinoć su bili prilično uzbuđeni, bar svi oni koji su šetali trgom mogli su to da primete. Zvezdin karavan je bio u Pirotu. Zvezdaši, simpatizeri kluba mogli su da se fotografišu sa peharima Ligi šampiona, Superligi i Kupa Srbije, da se učlane u klub ili smo na licu mesta. Pirot je bio jedna od stanica na trasi zvezdinog karavana. Na trgu u centru grada bila je formirana takozvana fan zona gde su zvezdaši mogli da zvanično postanu navijači fudbalskog kluba Crvena zvezda učlanjivanjem u klub, kao i da se fotografišu sa najvrednijim peharom koji je zvezda osvojila 1991. godine u Bariju i trofejima Superlige i Kupa Srbije. Zaljubljenici u crveno-bele s radošću su dočekali zvezdinu delegaciju. Koliko ti voliš Crvenu zvezdu, koliko pratiš, koliko ti ovo znači? Mnogo. Volim. Puno mi znači. Dosta pratim zvezdu i vrlo sam srećen što sam na Bariju. Ovo je za mene jako lepa manifestacija u mom gradu, daleko od Beograda, koji mi iz Pirota koji nismo u prilici da stalno pratimo zvezdu i da deca idu u muzej da vide ove trofeje. Na ruti karavana najtrofejnijeg fudbalskog kluba u Srbiji je oko 50 gradova u našoj zemlji, Republici Srpskoj i Crnoj Gori, koji obilaze u susret novoj sezoni u saradnji sa kompanijom Mozart. Cijela ova akcija je izuzetno važna, prvenstveno za sve naše navijače širom Srbije, a tako i regiona. I posebno se raduje činjenica što su naši najmlađi navijači ovde došli kako bi uživali u ovom zvezdaškom druženju. Obišli smo veliki broj gradova širom Srbije prvenstveno, pa potom i Crne Gore, Republike Srpske, a također u narednom periodu ćemo obilaziti još veliki broj gradova, čime će biti stavljena tačka na ovaj letnji zvezdin karavan. Zvezdaši su na turneju krenuli 5. juna iz Crne Gore, odnosno Bara. Iz Pirota posle pauze idu put Bosne i Hercegovine.
I u nastavku govorimo, da kažemo, negde o ovoj temi, ali ona je negde povezana i sa humanitarnom akcijom koja humanitarnim motoskupom koji će biti organizovan u nedelju od 17.30, naime prilikom posete Zvezdinog karavana, prikupljena je i novčana pomoć za lečenje Mihajla Stamenkova, dečaka koji boluje od atrofije mišića. Ta pomoć koja je njemu potrebna u novcu zaista je ogromna. Da čujemo detalje koje je zabeležila koleginica Vanja Mijalkov. Moto skup humanitarnog karaktera za pomoć našem sugrađaninu Mihajlu. Studenti iz Niša i Beograda, naši Piroćanci, su se okupili i upravo uspeli da organizuju ovaj događaj. O detaljima u narednim minutima sa dva moja sagovornika. Prvi od njih dvojice je Andrija Raković. Andrija, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima televizije Pirot. Andrija, evo da čujemo, dobri ste studenti, dobri ste ljudi, dobri ste drugovi, izlazite u susret onima kojima je to najpotrebnije i zbog toga je upravo i došlo do toga da organizujete jednu ovakvu lepu organizaciju i da pomognemo Mihajlu. Naravno, mi smo gledali da to bude nešto, ajde da kažem, revolucionarno, nešto što do sada nije bilo prilike da se organizuje u Pirotu. Pored mene tu su još trojica studenta, mojih prijatelja, jedan je iz Beograda, to je studira u Beogradu, dvojica studiraju u Nišu i ja studiram u Nišu. Tako da smo zajednički, to je još bilo pre recimo 5-6 meseci, došli smo do ideje da organizujemo humanitarni automoto skup, pošto sva četvorica volimo automobile, naravno i motore, i smatramo da ima još mnogo ljudi koji takođe su entuzijasti i koji će pomoći malom Mihajlu, kojem ćemo uručiti novčanu nagradu, odnosno prihod koji budemo prikupili na skupu u nedelju. Da čujemo gde će biti organizovan skup, u koliko sati i koga sve očekujete? Skup će biti organizovan na parkingu vrtića Prvomajski cvet u nedelju 17. jula sa početkom u 17.30 časova. Trajanje skupa nije tačno precizirano, dok god bude ljudi, bit će i skupa. Postavili smo plakate u širom grada, na perionicama, pumpama, u kafićima, na bitnim mestima u centru. Obavestili smo mnoge ljude, mnoge entuzijaste, bajkere, ljubitelje automobila. Tako da evo i ovim putem pozivam ljude, entuzijasti, oni koji to nisu, da pomognu Mihajlu koji boluje od atrofije mišića. Na koji način ste se odlučili da upravo bude pomoć Mihajlu? Znamo da se često organizuju ne ovakvi događaje, ali svakako i muzički koncerti i neke druge stvari. Mame Piroćanke su uključene. Zašto sad baš Mihajlu i da li možemo da očekujemo u narednom periodu da će biti još ovakvih događaja za pomoć i drugoj deci Pirota? Da prvo da odgovorim na ovo poslednje. Ovo je, da kažemo, neka pilot godina, tako smo je nazvali, pošto smo po prvi put u svemu ovome, nemamo dovoljno iskustva, ali uz pomoć mnogih ljudi pokušavamo da ovo napravimo što je bolje moguće. Sledeće godine, naravno, mi imamo neke planove za početak da završimo sa ovom godinom, ali smatramo da je Mihajlu neophodna pomoć. Naravno, tu je i mala Lena, pozivam ljude da pomognu i njoj. Tako smo rešili. Generalno, nema mnogo promašaja. Kome god pomognete, to je od velikog značaja. Tako da, mislim da pored njih dvoje imaš mnogo dece kojima treba da se pomogne. Ovim putem pozivam ljude da pomognu i njima. Andrija, hvala na ovom razgovoru. Puno sreće u daljem radu, u daljem školovanju. Buduće smo kolege. Studiraš žurnalistiku i evo, vidimo se svakako u nedelju. Nadam se. Hvala i vama puno na razgovoru i svako dobro. A sada pričam i sa Nenadom Stankovićem da čujemo kako su došli na tu ideju i zašto su baš njih četvorica odlučili da naprave ovaj humanitarni skup. Dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Ideja se rodila, od ideje do realizacije je potrebno mnogo. Na koji način ste uspeli da organizujete ove skupe? Evo, čuli smo od Andrije malo pre, plakati su postavljeni, ali šta je sve trebalo da se pripremi za ovaj događaj? Otprilike srednju vrednost svih naših ideja imaćete priliku da vidite u nedelju.
krenulo od jedne skromne ideje da se okupe ljudi koji vole automobile i da to bude nekog humanitarnog karaktera. Šta očekujete od samog događaja tamo? Biće parkirani pojedini automobili, biće bajkeri, biće vozači, možda će doći i neko sa biciklom, ali je važno da se pomogne. Apsolutno, to smo mi rekli. Ne radi se samo o automobilima, radi se o tome da budemo humani. Mi želimo da ovo bude temelj i početak jedne lepe tradicije, da svake godine organizujemo po jedan, barem jedan humanitarni autoskup, da okupimo ljude. Nažalost, pomoć će uvek biti nekome potrebna. Vi ste Piroćanci, studirate u Nišu, ja sam malo pre rekla, jedan vaš drug studira u Beogradu. Da li će se možda ova manifestacija iz Pirota preseliti eventualno i u Niš ili možda u neki drugi grad? Želimo da ovo ostane lokalno karakter i želimo da Pirot postane bogatiji za jednu ovakvu organizaciju. Svi ljudi su pozvani, imaćemo goste iz Niša, imaćemo goste iz okoline, ali za sada i planiramo da ovo ostane lokalno karakter. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam, dođite svi u nedelju. Čuli ste sve one važne informacije, najavili smo mnogo interesantnih dešavanja. Na vama je da procenite šta vama i vašem senzibilitetu najviše odgovara. Mi ćemo imati mnogo posla u dane vikenda, naravno o svemu detaljnije već u ponedeljak u jutarnjem programu, a nakon toga u svim ostalim našim informativnim emisijama. Prijatno ostanite uz nas i naravno prijatan vikend i vidimo se u ponedeljak. Prijatno.